Evo nas sa šarlota tortom. Ova šarlotka je od jagoda sa predivnim mascarpone kremom, onim lepim belim kremom i puna je jagoda iznutra. Sa strane ove piškote, kako već i biva kada je šarlota u pitanju. Od ozgo možete da šta god poželite. Lako se pravi, da znate početnici. Ništa nije komplikovano i teško i čak umjesto ovih kora koji idu u sredinu mogu da budu piškote, što će znači biti još lakše, a vrlo se brzo i lako jede, ali zaista predivna, kremasta. Jedno veliko parče je onako najviše taman za sve nas, zato što je, kao što sam rekla, letnja, lagana, odnosno prolećna, pa nije teška, ne pada teško i sjajna je kao dezert za ove divne, lepe, jagodaste dane. Šarlota. Za šarlotu prvo pravimo kore. Sada, ukoliko vam se ne prave ove dve kore, mada su zaista lepe i meke, malo lepše od piškota, vi možete da i tek umjesto tih kora ovako, potrebne su nam dve, stavite piškote. Ja je ne pravim, mislim nekada kad nemam vremena staviti piškote. Sada ću praviti kore, a samo okolo ću staviti piškote. Kažem, može i jedno i drugo. Za ove dve kore potrebno mi je 4 jajeta. Nekad su jaja veća, nekad manja, ali to u ovoj stvari, pošto to nije sad neko testo za peciva i slično, nema veze, svakako će biti dobro. Bez obzira na to da li su veća ili manja jaja. I bez odvajanja, dakle ne odvajam belanca i žumanca, mutim. Unutra dodajem šećer, 100 grama šećera, nastavim da mutim. Da bude onako lepo penasto. Mrvicu samo soli. I evo kad je ovako lepo penasto, sada mogu da dodam brašno i gustin. U suštini samo brašno i samo gustin bi isto odradili posao, ali po receptu ide ovako. Prvo ću dodati 70 grama brašna i staviti na manju brzinu i tako miksati. 40 grama gustina. I pola praška za pecivo, ne mora ceo zato što ovdje ima samo 4 jajeta i nije to neka velika količina, tako da evo, to je to. Pola praška za pecivo, dakle. I to je to. Testo nam je gotovo. I sada ću da to prespem. Možete, ako nemate dva ova pleha, možete onda jednu po jednu da pečete. Ako imate dva, možete paralelno da stavite u renu i da ispečete oba odjednom. Stavila sam evo pek papir. To je onaj pleh otprilike 22 cm, mislim da jeste. Dakle, ne onaj najveći, ali ovaj jedan sasvim normalan, solidan, kao što se uglavnom koristi. Stavila sam pek papir dole, a okolo sam malo pomazala maslacem, pa mi malo otišlo i na papir, ne smeta, naprotiv, lakše će se odvojiti. Možete samo da pomažete maslacem kako želite. I sada ću da prebacim ovu smesu. Dakle, to nam je za dve kore. Vi možete čak i da ovu jednu smesu, ako imate samo jedan pleh, da izlijete celu, ali posle oko koncem da presečete po pola i tako ćete dobiti u stvari isto dve kore. Ja ću sad otprilike da sipam ovde pola i ovde pola. Evo ga. Evo, još ću malo da vratim ovde. Dakle, kao što sam rekla, možete i jednu, pa posle samo lagano da je presečete. A možete, evo, i ovako. Ili prvo ispečete jednu, pa prvo drugu. Ovako ćete laganom samo da razlijete. Evo jedna. I druga. Nisu naročito debele, niti bi trebalo da budu, da znate. I sada ću ove moje da stavim odmah na 180 stepeni da se peku. Zajedno jer ima mesta, tamo mi stanu jedna pored druge. I dok se one peku, mi taman imamo vremena da postavim i da napravimo fila. Evo, što se fila tiče, potrebne su nam jagode, mascarpone i šlag ili slatka pavlaka. I sada ću prvo staviti ovdje, ja sam umutila šlag. Po pravilu ide 400 grama slatke pavlake, s tim što ja više volim šlag, pa sam umjesto slatke pavlake stavila šlag. Isto 400 grama. Sada, vi šta više volite,
to i stavite i napravite. I evo sad ću da prebacim ovdje u ovu probinu, čisto da se bolje vidi zbog snimanja. Inače bih naravno, da ne snimam, ostavila u ovoj plastičnoj posudi, jer je prosto praktičnije što bi sad 100 sudova prljala. E sada, mascarpone je onaj neutralni zapravo sir koji je savršen za šarlotu i sve lepe kremaste kolače. Naravno, on jeste malo skuplji pa ne morate, ako baš ne želite njega, možete da stavite neki krem sir, ali gledajte da bude što manje da se osjeća neko da je sir. Jer čar mascarpone jeste u tome što je jako kremast i mastan, što je dobro za ove kremaste kolače, a nemate osjećaj da je baš sir. Tako da s jagodama ide savršeno i sada ću da izmešam i da dodam unutra. Evo šta dodajem. Dodajem 50 grama šećera u prahu. Možete da stavite više, zato što onaj ko voli više slatko, možda mu neće biti dovoljno. Meni jeste zato što ovdje ima slatka pavlaka, odnosno šlag, koji su također već sami po sebi dovoljno slatki. I ja čak ne bih ni dodavala ovaj šećer u prahu da unutra ne ide i jedan sok, to je sok od jednog limuna. A pošto ovdje ide sok od jednog limuna, onda sam dodala ipak malo šećera. I ovdje sam stavila i jedan krem fix. To je za ono učvršćivanje šlaga i od tog krema. Bio mi je zajedno ovdje sa šećerom u prahu. Vi možete i ne morate da dodate, čisto da biste bili sigurni da će da bude čvrsto. E sada, umjesto krem fixa možete da stavite i jedan želatin, s tim što ne ide direktno unutra, nego evo da za početnike kažem. Želatin se stavlja tako što stavite ga prvo malo vode, ostavite da nabubri, on će onako bukvalno da nabuja, a onda stavite na vatru, odnosno na šporet, da se malo otopi i kad se otopi, sada biste ga ulili onda ovdje u ovaj fil. Dakle, ili krem fix, to je mala kesica koja ide direktno unutra, ili želatin. Ili, ja iskreno kada pravim samo za nas ukućane, onda izostavim i jedno i drugo, jer neću da menjam ukus ovoga. Nije da promeni ne znam koliko, ali prosto što bi stavljala te neke veštačke učvršćivače ako nema potrebe. Jer čak i ako kad šarlotu onako presečem i ako bude malo gnjecava, nije mi za izložbu, meni to ne smeta. Meni nekako ukus uvek preizgleda. E, sada, kada smo napravili ovaj fil, stavit ću ga ovdje sa strane, uzimam jagodice, nekih 400-500 grama, ja imam 500, uvek stavim i volim da bude više jagoda, koje ćemo, ako su ovako malo veće, da isečemo na komadiće i tako ćemo posle da ih stavimo u ovaj fil. Vi možete, naravno, šarlotu da pravite i sa nekim drugim voćem, mogu da budu maline, mogu da budu borovnice, može biti mešano crveno voće koje volite. Ja sam sad stavila jagode ne samo zato što ih najviše na svijetu volim, već i zato što ih ima. Pa volim da iskoristimo tako to lepo sezonsko voće. Sad će nam uskoro biti i kore gotove koje će se vrlo brzo ohladiti, taman dok mi pripremimo piškote i ono za namakanje fila, sve je spremno. Evo ga, vraćam nazad kašiku i sada ću sve ovo lepo da izmešam. I ne brinite, to kada bude odstajalo u frižideru sa korama i svim drugim, to će baš lepo da se stegne. Evo ga. To je to. I taman su nam gore gotove. Možemo da ih izvadimo. Evo, možete da vidite, to je to. Kore gotove, bilo je potrebno tačno 20 minuta, sada naravno to zavisi od rerne, nekad će biti potrebno i 15, nekad 20, ali da znate da duže sigurno nije zato što su ove kore tanke. U kori po 2 jajeta, što zaista nije puno i brzo će da se ispeku. Kore ćemo sada da otvorimo, ali da sačekamo da se kratko prohlade. Da ne stavljamo sada ovaj fil na, na vruće kore. Tako. Otvorimo i sačekamo da se malo prohlade. Vidimo se za bukvalno par minuta. I evo, kore su se malo prohladile. Sad ću da skinem i jednu i ovu, drugu. I pošto ja ne volim
da kada posle sečem sve to, da mi ostane ovaj papir ispod, ja uvek skinem, što negde predlažem i vama, jer prosto ne moram onda da pazim kad sečem da li mi je ispod papir, da li treba da ga sklanjam ili ne. I za ove donje kore, naravno u gornju ćemo morati svakako. E sada, postoje dva načina, odnosno dve varijante. Sada ćete da vidite kako možete, početnici da napravite. Jedna je da ostavite u obruču, što znači da bismo vratili ovaj nazad i onda da slažemo piškote, da ga zatvorimo ovako i slažemo, pošto tu sad nema prostora, pored ove kore ispod, slažemo na nju, što je sasvim u redu. Tako, ako hoćete da vam bude još malo šira torta, a imate ovaj obruč poslastičarski, evo za početnike je to ovako jedan obruč koji može da se širi i skuplja. Ima sada da se kupi na raznim mestima, nekada nije bilo. Onda možete da izvadite iz ovog pleha, da uzmete neku veću podlogu, može drvenu, ja sam napravila jedan ovakav kolač već na drvenoj podlozi, svejedno, i da stavite u sredinu ovako i onda da ga malo raširite, obruč, da obod ovde, da ima jedan ovako prostor gdje ćete stavljati piškote pored, evo ovako tu, pogledajte, dakle pored testa. Dakle, možete jednu, možete drugu varijantu, kako želite, da li hoćete malo širu ili malo užu tortu. Ja ću sad ovaj obruč da vratim, jer prosto meni je praktičnije da pravim ovo u čemu se peklo. Evo, tako da ću samo jednostavno da vratim nazad kako je bilo, ali čisto da pokažem početnicima kako to izgleda. Tako, vratila sam koru, tu gde je i bila. I sada napravit ću nešto čime ću da prelijem obe kore, a to je malo mleka, sam uzela tu, da budu još sočije, ako su one baš, evo pogledajte, meke i lepe, ali što da ne budu još sočnije. Malo mleka i unutra možete da stavite neku lepu aromu nečeg voćnog. Može da bude malo sirupa od, ne znam, maline, bilo čega, može biti malo pomoranđe. Ja ću sada staviti malo kamparija unutra, možete nekog amareta, svejedno. Evo ga, vrlo malo. E sad kampari, pošto u sebi ima alkohola, da ne puno, onda ću onu prethodnu tortu koju sam pravila samo sa mlekom i sokom od pomoranđe da dam deci, a ovo će biti malo za naš starije. Ali opet kažem, čak i ako bi deca ovo uzele, to je baš oko minimalno. Preliću. Lepo miriše ovaj kampari i ovaj. Evo ga, preko kore i ovo mleko. Tako, možete da stavite neki sirup od bilo kog soka koji imate. Ili pomoranđu ili šta god. Tako sam prelila. Koliko je mleka tu bilo? Pa bilo je nekih 50 ml, ne više. I eto, jedna kašika kamparija. I sada, preko toga ću staviti ovako piškote, koje ću čak malo ovako da lagano tu ovako zavodem dole. U početku, da znate, početnici, ove prve će malo da padaju, neka vas to ništa ne budi. Tako. A ovaj fil koji mi je ovde ću otprilike na dva dela da podelim, jer mi treba posle i za drugu koru. Evo, sad ću malo da stavim tako taj fil da odmah pridržava ove kore, da vam ne padaju dok ih slažete. Evo, svuda pomalo, osim na ivice gde idu piškote. E sada, piškote kada bismo namakali, ovi gornji delovi gore koji vire, bi vrlo brzo nekako sveli, bili bi suviše mekani, tako da oni koliko se natope od ovog fila koji stavljamo, bit će natopljeni. A verujte, to vam je sasvim dovoljno. Ovaj deo donji će biti skroz mek, a ovaj gore malo tvrđe, ali ne smeta, jer on onako mora da drži ceo fil. Evo ga. Taman 2 pakovanja piškota je potrebno. Evo, ostaju još 2 ovde. I sada još dodam ovde ovog fila. Tako.
izravnam. Sada preko ovoga ide druga kora, ali ono što sam rekla na samom početku, i možete ako vam se ne prave ove kore, da stavite i na samo dno, umjesto kore piškote da posležete, i sada umjesto ove druge kore također da idu piškote. Sada, pošto je ova kora veličine prečnika kao što je ova donja, a na donju smo ovdje na rub stavili piškote, ovo moram malo da skratim jer ne može da uđe naravno. Mislim, evo o čemu pričamo o ovome. Moglo bi biti odličan poklopac. Tako. Sad ću blago samo da je ovdje secnem. Ne puno, tek toliko kolike su mi piškote. Vi možete naravno i da je ubacite, da je onda ušuškate, ulupkate. Biće malo krivo, ali ni to ne smeta. Tako, ove korice obožavam da jedem. Vrlo su lijepe i slatke. Čak možete da ih ostavite za neki dezert u čaši sa ovako nekim dobrim filom. Evo, ubacimo sada unutra. Fino ušuškamo, prebacimo ostatak fila unutra koji će sada u frižideru lepo da se stegne. Ono što je mana šarlote, ako može da se podvede pod manu, jeste to što je potrebno da odstoji nekoliko sati, a najbolje bi bilo cijelu noć, da se lepo sve to stegne, a da se kore natope. Zaboravila sam, kad sam rekla natope, i drugu koru, sad ću bar ovdje sa strane, je potrebno da natopim ovim mlekom pre stavljanja. Opa, fila, dobro, upiće to sa strane, dobro. Nije velika greška, dobro. I sada premažemo ovako okolo i stavimo da se u frižider hladi. Odozgo možete da dodate još šlaga ako želite, možete neki čokoladni fil da dodate, možete puno jagoda da natrpate, mislim da je to najbolji u stvari ukras. Ako biste sad stavili onako cijele jagode odozgo, super izgleda. Ja sam na onoj prethodnoj koju ću vam sada pokazati, koja je stajala u frižideru, različite puslice, čokoladice, bukvalno što god poželite možete da stavite odozgo kao ukras. Bitno je samo da ne skidate ovaj obruč jer će se raspasti ove piškote dok se ne stegne. A kad se stegne, one se bukvalno slepe s ovim tu i onda možete fino da otvorite. Dakle, sada ću ovo sve da sklonim, da stavim ovu piškotu da se hladi, a pošto su mi sada tu uključeni reflektori, kamere i sve, da ne bih to sutradan morala opet da vadim da bi snimila ovu istu. Ja sam još jutros napravila ovu prethodnu, tako da ću nju sada da izvadim, nju ćemo moći da sečemo. I evo, šarlotka, kao što sam bila rekla, u jednom trenutku nju sam pravila, kao što vidite ovdje, na dasci, što znači da sam koristila onaj obruč kada sam bila prebacila iz pleha. Dakle, obe varijante su tu. Ako želite, eto, zbog gostiju, da bi to izgledalo malo reprezentativnije i lepše, znate već da uglavnom se oko šarlote stavlja ovako neka lepa mašna i neki lepi povez, naročito ako nosite za poklon, tako možete da napravite. Ja ću sada da presečem ovu crvenu vrpcu, jer ćemo da jedemo. Stegla se fino, tako da ćemo moći i da je sečemo. Kao što sam rekla, odozgo ukrasite da li jagodama, da li keksićima, ko šta voli, to ćete da stavite. Evo, sada sam skinula ovako i mogu da je lepo sečem. Tako. Ovo ću morati malo da pomerim, sve pomalo. I da zasečem jedno lepo parče. Naprimjer, 1, 2, 3 piškote da mi bude jedno parče, zašto da ne? Evo ga. Ja se nadam da sam lepo od ovih jagoda videla. Evo ga. Jedno lepo parčence. Sad ću samo da pogledate kako izgleda i ovo iznutra. Tako. Evo ga, vrati se jagodice sada tu. Je ovdje, dakle, naša šarlotica je, može još jedna jagodica tu, spremna, da se proba. I što ćemo upravo i da uradimo. Ovako. I ovako. I evo ga. Mislim, ja znam kakva je šarlota jako dobro, jer često pravimo kad je vrijeme jagoda.
i sve što mogu da vam kažem da je stvarno kremasta, prepuna ovog, pa to nije ni vanil krem, nego taj neki šlagasti krem, u stvari mascarpone, koji je strašno mlečan, predivan i koji se savršeno slaže sa ovim korama koje su natopljene, ima ako pomalo blago i citrusne, od onog limuna koji smo dodali u kore, a i od one arome koja je već u korama, od onog soka ili nekog alkohola, neke rakijice, nekog amareta, koje čega. Jagode koje se savršeno slažu sa ovim piškotama koje onako možete oko da izvadite i umočite u ovaj krem i da nastavite dalje. Sve u svemu šarlotu zaista preporučujem jer ništa teško nije čak i za početnike. Uživajte i u jagodama i u ovoj lepoj, laganoj, pa skoro sladoled torti. Kad je najbolje, onda je bre.